Torba, jezre, kažu ljudi da jedva stane sopik, ali torba. Šta imamo tu? Imamo magacine. Četiri komada dodatna, lepo. I da vidimo dugo čekanog vulkana. Gdje su? No, pa neću da... Tu i smo. Golemo, brate. Shroud lep, prvi put neko da se potrudi oko Shrouda. Da li Field Station iskušao? Da. Ide još dva okvira. Za regulator, jel? Da, za regulator. Da, to je verovatno ona neka engleska varijanta, ali tako nešto, nema pojma šta. Ako hoćeš da ga uštrojiš. Da li je to za štrojanje? Oj, hla, evo ga. Te debljiš raud nego obično, tako? Je li ovo 40? 38, čini 38 mm, da. E, pa narode, to lepo bi bilo to. Obrazina lepa, nije hladna. Bukva. Bukva. Bukva je li... Bukva, da. Bukva je, nego bile bukva, vidi se... A. Kako leži? Pa, vrte... Nešto nije dobro. Ovde nešto nije dobro. Ili mu treba pritisak, da ga vjerojatno nije pod pritiskom, a? Nije pod pritiskom, da. Stiće ga pritisak. Šta da ti kažem? Leži dobro, ali mi neobično bullpup da bude ovako dugačak. Ima ko dva bullpupa. Ma ima kratež, ona kraća varijanta, ali ja sam ovog teo. To je to. Lepo. A ništa, eto, toliko od toga.